Ministarstvo Republike Srbije za kulturu prepoznalo je još pre punih 5 godina dobre namere Ustanove za kulturu i sport da pokrene jedan festival koji će okupiti najbolja ostvarenja amaterskih pozorišta kako Srbije, tako i susednih zemalja. To se i nekada i sada zove eks Jugoslavije. Tako je ovaj festival nazvan Repasaž Fest zaživeo i evo ova 2012. je 5. godina za redom kako UB, naravno i Ustanova za kulturu i sport koja je domaćin, a naravno i sam grad, treba sredinom ovog meseca da ugosti pozorišne trupe iz 6 republika. Sve druge pojedinosti u emisiji koja sledi na televiziji 3M će objasniti moj gost, direktor ustanove, Radovan Puletić. Radovane, dobrodošli. Hvala Milice na pozivu, ja uvijek dolazim sa radošću u tvoje emisije. Realizacija ideje Repasaž Festa traje 6 godina, ovo je 5. po redu, ali jedne godine 2009. ja mislim nije, ovaj repasaž nije ovaj održan zbog toga što je postojala zabrana vezana za grip, da li svinjski ili ptiči. Reće da bude ptiči, svinjski jeste. Je bio novijeg datuma. Pa mislim da, uglavnom neki je grip bio u pitanju, tako da te godine repasaž nije održan, ovo je 5. po redu, tradicionalna smotra šampionskog, amaterskog, pozorišnog stvaralaštva na prostoru bivše Jugoslavije, to je tačno. Mi ovaj Repasaž Fest, kao i prethodne, organizujemo naravno u Domu kulture. Trajaće od 17. do 26. novembra. U okviru tog vremena imamo šest predstava koje su u takmičarskoj konkurenciji, jednu van konkurencije i jednu predstavu u čast pobednika. Tačno je da nam dolaze amaterski pozorišni šampioni iz svih bivših republika SFRJ, naravno uključujući i Srbiju, pa evo napravili smo i raspored, ja ću sad ovdje pogledati. Ali samo pre nego što Radovane sve to obelodanimo i kažemo našim gledalcima koje to sve pozorišne predstave dolaze i koje će se pojaviti na daskama Opskog pozorišta, pretpostavljam da nije lako, sve nekako u znaku Repasaž Festa, vi ste svi mobilni, od direktora do poslednjeg, znači od jednog do poslednjeg radnika. Nije lako, još jednom da ponovim, pretpostavljam da su tu bila i pozivi, ubeđivanja, besparica je, neko ko bi želeo nema dovoljno sredstava, amaterizam prati nestašica novca, je li tako? Jeste, ali suština odgovora na tvoje pitanje jeste da UB zaista predstavlja sredinu koja onako pozitivno i refleksno reaguje na pozorište. Interesantna je stvar, evo mi obilazimo sa našim predstavama, sa Limunacijom, evo sad sa Portretom, ranije sa Herojima i tako dalje, obilazimo Srbiju i mogu da kažem da nema, da retko gde vidimo takav intenzitet kod publike u odgovoru, u dolasku na pozorišnu predstavu kao što je to postoji ovde na UBU. Pa se taj neki entuzijazam prenosi na one koji razumeju potrebu da pomognu pozorišno dešavanje UBSKO, naravno i repasaž koji predstavlja možda onaj najsvetliji deo lične karte onoga što je angažovanje ustanove za kulturu i sport, zato što eto tu dolazi ministar informisanja i za kulturu i informisanje gospodin Bratislav Petković, koji će otvoriti. Sad malo nešto ima tu nekih nejasnoća oko njegovog angažmana s obzirom da je u inostranstvu, ali se nadamo da će doći. Dakle, na jednom vrlo visokom nivou to radimo i mogu da kažem da ljudi to prepoznaju, ti govoriš o novcu, naravno, a evo mi kažemo da smo, osim onoga što su neka republička davanja za ovakav festival i onoga što su davanja lokalne samouprave, naišli na razumevanje i kod nekih ljudi koji su nam pomogli. Nisam ni sumnjala, Radovane, na finansijsku podršku domaćina. Mislila sam na nedostatak financija, Makedonci su imali taj problem. Da, to je jasno, da, to je potpuno jasno. Taj problem postoji.
mi se trudimo da maksimalno tim ljudima kada dođu ovde omogućimo komfor u smislu ne samo da im bude ugodno, nego i da ih ne košta. Hoću da kažem, mi obezbedimo i spavanje i ishranu i tako dalje. Tako da jeste taj problem, postoji, ali ga nekako ljudi prevazilaze i evo, repasaž se održava. Da. Teško jeste, ali i je... I malo ko želi da izostane sve napore. Znate kako, mislim, kad pojednostavimo stvar, svi ovi ljudi koji su pobedili na ovim republičkim festivalima su uložili i ljubav i energiju, oni imaju organsku potrebu da se bave tim, oni kleče tamo da nađu novac, skupe nekakva svoja sredstva i tako dalje, obezbede i onda dođu, jer zaista je problem, zamislite vi iz Slovenije ovde, iz Škofije Loke ili iz Slavonskog Broda ili iz Kočana doći, znate šta, kad neka biljka uspeva, možda je i maler analizirati kako je to polazi za rukom, nego pustite, ali nek raste, je, pa nek raste. Ali važno je, bude imala plod. E, sada na redu, otvaranje je 17. uveče. Idemo sa Bjelopoljskom predstavom, oni su predstavnici, naravno, Crne Gore, oni će doći u petak, noći će i u subotu će da izađu sa tom predstavom. Ja imam ovde program koji smo mi pripremili, a sad ne bih analizirao tu i navodio šta oni igraju, ajde recimo to je Čehovljev, Galeb i tako dalje. Oni su 17. Tada će biti festival zvanično otvoren, očekujemo od gospodina Brace Petkovića da se pojavi, kažem, u inostranstvu je, nadamo se da će doći, mi smo u komunikaciji i tako dalje. 18. imamo Trebinje iz Bosne, 19. imamo Škofija Loka, Slovenije, pa onda imamo Kočane iz Makedonije, 22. jer imat ćemo jednu pauzu od dva dana. Reći ću, recimo, 20. ćemo ići van konkurencije Upsko pozorište, Raša, Plavović, Salimunacija, Ruska, Kovačevića, tako da ćemo imati dan pauze. Dakle, posle Kočana 23. ide Trstenik kao predstavnik Srbije i 24. Slavonski Brod iz Hrvatske. Kažem, razmišljali smo da li da u to pozorišno dešavanje uključimo i neko od predstava Upskog amaterskog pozorišta. Zaključili smo da ne bi bilo loše da malo razbijemo taj takmičarski naboj, pa smo onda uvrstili Limunaciju Duška Kovačevića, tako da će to biti praktično sedma predstava u ponudima, šest takmičarskih, naveo sam ih, ima ova sedma van konkurencije i 26. imamo Narodno pozorište u Beogradu sa predstavom Mali bračni zločini, predstava u čast pobednika. Kada bude ceremonija dodele nagrada 26. a to će ići pre ove predstave, onda smo to odlučili da ove godine bude onako malo elegantnije, da to bude uz neke delove kabarea Gorana Sultanovića, koji će utkati to u ceremoniju. Ako se ne varam, on je i član žirija. On je član žirija, da. Žirije Vrvan Ćirilov, Iljana Dragutinović i Goran Sultanović. Mi ponovo angažujemo, mislim da smo pominjali profesora Petra Lalića pre nekog vremena, čovjek koji je obeležio jedan deo u razvoju i formiranju upske kulture, čovek koji je izmislio repasaže i tako dalje. On će biti neko ko će voditi okrugle stolove koji će biti organizovani posle svih ovih takmičarskih predstava. To su ti prateći program i to je posebno pitanje. Okrugli sto nije prateći program. Prateći, nego deo. Deo onog zvaničnog dela, dakle posle svake takmičarske predstave, u ovih šest, imat ćemo okrugli sto gore u klubu Doma kulture kad će se razgovarati o onome što se videlo i tako dalje. To je ono što je bilo i prethodnih godina. A sada ćemo na prateći? Prateći program i mi imamo... Jedna zanimljiva promocija. Imamo knjigu, da. Poznate spisateljice, je li tako? Da, Mira... Mirjana Bobić-Moćerović, da. Ona je 19.11. knjiženo večer, tu nam pomaže biblioteka. Međutim, pre toga imamo, onako datumski pre toga, od 17. do 26. imamo izložbu slika u Klubu Doma kulture, to će biti jedna postavka slikarskog dvojica Mandić-Radovanović. To su jako lepe devojke koje rade zajedno, izlažu zajedno. Mislim da su već bile na obu preko godina i one će ovoga puta ukrasiti Klub Doma kulture. A nešto što u okviru je čitav repasaž, opet kažem datumski,
jeste prateći program koji će biti u organizaciji i u organizaciji, pa delom i u izvođenju, muzičke škole Petar Stojanović, u neka dva segmenta. Jedan ide za tim da se, da sve to bude onako posvećeno, da jedan deo tog njihovog pratećeg programa bude posvećen onome što je učinio za muzičku školu legendarni profesor Sulja Ćatović, a u drugom delu će biti smotra stvaralaštva srpskih kompozitora. To što bude radila muzička škola, delom će biti u muzičkoj školi, a delom će jedan deo programa, iako, kažem, sa pečatom Repasaž Festa, dakle kao prateći program, biti izveden i u Beogradu. To je jedna novina. Odlično, gde konkretno? Ja sam se plašio tog pitanja, konkretno ne znam. Ali znam da je određeno. Može čak i kad krene festival pa da vam bude definisano sve jedno. Naravno, to je definisano, ja sad tu informaciju nemam, jer imam milion drugih, ali činjenicu da će Repasaž Fest biti obeležen aktivnošću naše muzičke škole u Beogradu za mene ima samo po sebi jednu težinu i značaj, tako da su oni vrlo, vrlo organizovani, vrlo, vrlo korektni. Direktor Đenader je neko ko je to razumeo i mi smo eto dogovorili tu saradnju i to će biti ovako jako lepo, iako je, kažem, delom van UBA, ali eto samo po sebi to nešto znači, Repasaž će biti obeležen i kažem, van kluba Doma kulture i neke naše ovde, nekog našeg kruga dvojke, što bi se reklo. Svima, poštovani gledalci, što je rekao moj gost, direktor Ustanove za kulturu i sport, Radovan Puletić, je dobar poziv da dođete već od 17. i naravno veče za veče da pratite šta se dešava na Repasaž Festu, petom po redu, ovde u opštini UB, koja je domaćin ove manifestacije kulturne, ali Radovane, na samom kraju pretpostavljam da gledalci bi voleli da čuju. Koje su cene? Rekli ste, ne, cene će se naravno, sad ćemo reći cene, ali ko su sponzori pored osnivača? Dakle, opština UB kao pokrovitelj. Pokrovitelj, naravno. Mi smo dobili sponzorsku pomoć od Unicredit banke. Da ne pomenjam iznos, ali ovako u jednom pristojnom iznosu koji nama omogućava da nešto uradimo s tim. Vlada Republike Srbije učestvuje sa 200.000 svake godine i imamo vrlo, vrlo korektan, vrlo korektnu reakciju gospodina Steve Leontijevića sa njegovom firmom. Bili smo kod njega u firmi Stočar, mi pokušavamo pokušavamo da smanjimo troškove maksimalno. U ovom trenutku, recimo, jedna od ideja koja je u funkciji toga jeste da te obroke koje imamo, isključujući doručak koji je vezan za noćenje, a mi noćenje nemamo gde da organizujemo osim u Konaku i u Oknu, ideja je da angažujemo recimo za ručkove i za večere koji su ranije tamo organizovani i realizovani, ovoga puta kafanu na fudbalskom stadionu Jedinstvo, koja je veoma zgodna za takve stvari. Mi smo je pripremili, obezbedili smo i da funkcioniše i grejanje i tako dalje, tako da neće morati da plaćemo, što se kaže, lokal. To je taj spoj kulture i sporta, vi ste ugradili i ustanova. Da, ja sam ovamo, da, ja imam neku participaciju u odlučivanju ozbiljnu i u fudbalskom klubu Jedinstvo, tako da sam iskoristio taj moment, a hranu ćemo obezbediti za te ručkove i večere kojih ima, boga mi, kroz razumevanje ljudi kao što je Steva Leontijević, a prestoje razgovori sa gospodinom Živadinom Jovanovićem i nadamo se da će oni, uprkos ovom vremenu koje je teško i koji, a oni su ljudi koji imaju puno obaveze i tako dalje, nadam se da ćemo tu zatvoriti tu potrebu, a to opet znači da daleko pojeftinjujemo ono što je bilo, recimo, prošle, pretprošle i tako godine. Hvala Radovane puno, hvala i vama poštovani gledalci, razumećete, uloga direktora je ne samo da priča lepe stvari o kulturi, jer kultura je zaista lepa oblast,
podsjetimo još jednom, od kulture se ne živi, ali sa njom se mnogo lepše živi i Ubljani to i tekako znaju i osjećaju, ali direktor mora da zna i da vodi računa i u tom financijskom i drugom delu kulturnih dešavanja. Da, a ja to sam, je ovo što ste rekli. Imajući u vidu da je teška situacija, ti ja smo razgovarali o tome i pre nego što smo počeli ovaj razgovor pred kamerama, imajući u vidu da je situacija što se tiče novca za sve tesna i ljudi razmišljaju kako da sastave kraj s krajem. Imamo u vidu da pozorište jeste nešto što je hrana za dušu. I u teška vremena pozorište radi, čini mi se tad naročito. Ne znam koja vremena za nas nisu bila teška, uvek je bilo nekakvih problema koje je trebalo rešavati. Određujući cenu za Repasaž Fest, mi smo pošli od sledeće ideje. Za 8 predstava, 6 takmičarskih, jednu van konkurencije i jednu u čast pobednika, onaj ko je zainteresovan treba da izvoji 1000 dinara. To je 5 paklica malo boljih cigareta. Znači, za 8 predstava 1000 dinara. Toliko košta jedna predstava u Beogradu, u čiji kvalitet neki put možemo i da posumnjamo. Ako ćemo ići na pojedinačne predstave, onda je to 300 dinara po komadu, što bi rekli, a ako idemo samo na predstavu Narodnog pozorišta u čast pobednika, onda je to 500 dinara. Dakle, 300 za ovih 7, kad bismo pojedinačno uzimali, 500 za predstavu u čast pobednika i 1000 dinara za 8 predstava, dakle u paketu, to je cena koju se zaista ne može prigovoriti da nije popularna. Hvala puno. Hvala vam.